Dragi moji gledalci, dobro vi meni došli u moj novi video. Želim sve da vas srdačno pozdravim. Danas sam odlučila da pravim punjene paprike sa junećim mljevenim mesom i rižom, pa idemo lagano u moj novi video. Evo ovako, pošto danas pravimo punjene paprike sa junećim mljevenim mesom i rižom, ja sam sve pripremila. Znači ovdje ima 600 grama paprika, znači jedna šolja ova riže. Ima mesa 350 mljevenoga, friškoga i znači sada idemo lagano u pripremu. Znači prvo što uradim, znači uzet ću ovu glavicu luka, pošto je nisam prije isjekla. Sada ćemo je isjeći i sitniti. Evo ovako. Znači ide čitava glavica luka crvenoga. Znači standardno u naš. Znači što možete sitnije da isiječete, u mene luk je baš tvrd. Sam ga kupila sad. Zatim ću istrest rižu. Znači jedna šolja riži. Ova je u mene malo već, a sad ne znam. Da vam kažem, ja mislim jedno 300 grama da je riži tu. Znači to je ova šolja. Zatim dodamo sol. Znači jednu kaščicu ovu manju soli. Znači ovaj dodatak isto jednu kaščicu. Zatim dodamo crvene paprike, slatke i začinske, jednu kaščicu istu i bibera pola. Evo mislim da nam ne smeta. I ja sam uzela, nabrala peršuna svoga friškoga ovako, pa eto, što se kaže, pogledajte u ruci. Jer vidjela sam da žene pravi, pa hajde ako i ja probam sad. I zatim dodam ulja. Ovu jednu šolju manju. Evo. Znači čitav dodam ulja, pošto ima i više tog svega. Sad lagano ćemo uzeti, pa ja ću rukom. Znači dobro ću ovo sve sastaviti rukom. Evo pogledajte, znači malo ću duže ovo izmiješati da se sastave začin i ovo ulje da. Znači neko doda mrkvu, ali ja eto to ne praktikujem. A vidim žene dodaju i mrkvu, izrendaju, a eto možda ću nekad i ja to. Znači ja ću raditi sve rukom, meni je lakše rukom, ne kaškama i ja to tako uvijek radim. To je dovoljno. Uzela sam u svoju šerpu, u njoj najprije, ona je široka, ovo je dol. Znači lagano ćemo dodavati. Evo tako. Znači do vrha punim ove paprike, zato se i zovu punjene paprike. Pošto je sad ljeto pa ima više posla, stiže u stvari još je proljeće, ali eto stižu vrućine, pa
što ja radim napolju, ja radim ja i muž zajedno neki posao u prirodi, znači to je naš posao. Pa sad nastavit ću da spremim hrane i da imam u frižideru kad dođemo u mod, onako da podgrijemo dok preko zime, kao što sam rekla, možda nekad ste čuli, pravila sam frišku hranu, ali sad moram promijeniti malo. Evo, znači ja ću... Znači paprike da u ruku može stati. To su najbolji paprike i one se najljepše i lijepo skuhaju, a ne one veće kad su tu moraš duže kuhati sve. Znači, dragi moji gledalci, hvala vam što me pratite, jako sam vam zahvalna na tome. Znači, još 120 pretplatnika nam treba i da bude 1000, pa tako da i ja počnem nešto da zarađujem, jel te? Ali eto, polako što se kaže. Ako imate nekom podijelite, bila bi vam jako zahvalna. Tako da, eto. Evo, vjerovali ili ne vjerovali da sam ja pogodila u bocu. Znači, evo, neće ostati ništa nadjeva. A pogledajte ovu. Stvarno. Znači, evo, pogledajte. Da malo tresem ruku, da ne ostaje Znači, pravo sam to ja. Evo ga. To ćemo sloniti. Evo sad ćemo u ovaj šijet lagano da stavimo i ovu papriku, znači da i poredamo. Evo, krenut ću ovako ovdje. Evo, pogledajte. Znači, dovoljno, ne trebam ni više ni manje. Da operim malo luke, ali svoje. Evo ovako, pošto sam ja pripremila vodu da mi se tamo ugrije. Sam malo. Evo. Znači ja ću dodati malo ulja. Znači samo vrlo malo odozgu. Evo ovako. To je samo malo da bude I evo. Znači lagano ću sipati da prelije preko paprika voda ovo. Evo. Ovo je dovoljno, ništa mi neće trebati više. Evo, ne znam koliko vidite. Pogledajte. Znači dovoljno. I uvijek ja imam u svoju, evo, ovaj kapak mali i ja odozgo poklopim. I sad ovo ide na kuhanje. Pa pol sata ću na laganoj vatri, u stvari na ringli gore, uključiti na 2, pa vidimo se u toku kuhanja. Evo, dragi moji, moje paprike su gotove, skuhane. Sad ćemo lagano da ih zapržimo. Evo, pogledajte, one vriju još malo da bi... Evo. Znači, sada ćemo nasuti ulja za zapršku. To je pola male šoljice. Znači, dodat ćemo brašna, jednu kašikicu, manju i ovakvu. Znači, to ćemo sada da upržimo. Evo, vriju paprike, znači, one su gotove. Evo ga. Sada ćemo dodati paradajz sosa ovoga. Znači jednu kašiku veću. Evo ovako. Malo promiješati s ovim brašnom. Bože dragi moj, evo. Znači dodat ćemo sada, evo pošto se to lijepo.
Znači dodat ćemo jednu kašicu vegeti, odnosno začina. Znači ide cijela isto kašičica paprike. Slatka paprika. Da, slatka, kao uvijek, ja prošlim. I znači ide i pola bibera kašičice. Evo sad ćemo ovo malo zaključiti. Evo je dovoljno. I sad ćemo dodati malo vodi. Znači vrlo malo vode ćemo dodati zato što ima još vode u paprikama. Samo malo. Znači istavit ćemo sad ovdje malo vode, ove što je kuhanja. Evo ovako. Ja to uvijek tako radim. Ovo ćemo samo smeta. Evo pogledaj. Znači one su čitave ostale, pogledajte dole. Znači nisu se raskuhale. Sada ćemo prebaciti ovdje i lagano dodavati ovo preko. Evo pogledajte kako su. Isporučiti ovaj. Znači one će ostati u ovom 1-2 minuta. Evo pošto su gotove ove moje paprike, sada ćemo lagano da ih izvadimo u tanjur. Evo ga. Da sam okrenem se da mi je lakši. Evo ga, znači i moje paprike su gotove. Evo ovako, sada ćemo izvaditi jednu papriku da pogledamo kako su ispale. Evo ga, pogledajte. Znači čvrste, skuhane, nisu se rasule. Znači pravo su dobro. Evo ga. Izvaću još jednu da je ljepši, da uslika sin. Evo pogledajte. Prelijepe su, brzo se skuhaju. Evo ovako, dragi moji pratioci, hvala vam što me pratite. Podijelite moj YouTube kanal, još 120 pretplatnika nam treba. Pa vidimo se ako Bog da uskoro.